I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo jednačinu sinus od 3x plus kosinus od 3x daje jednako minus 1. Ova jednačina može da se reši na više načina. Postoji neke formule koje nam kazuju čemu je jednako sinus od 3x i kosinus od 3x. Može ovo i da se, da kažemo, sredi radicionim formulama i da se uprosti, pa posle kasnije da se transformiše. Ali želeo bih da iskoristim priliku baš kod ovih jednačina da vam pokažem jedan trik kako po meni možda može najlakše da se reši ovaj zadatak. Ako se setimo recimo adicionih formula, možemo recimo da uzmemo sinus. Sinus zbira dva ugla, znači sinus od alfa plus beta, formula će biti da je to sinus alfa kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta. Jer mi ovde ako primetimo, imamo dva neka ista ugla. Šta bi bilo ako ih označimo sa alfa? Znači imamo element 1 sinus alfa, evo ga, i imamo drugi kosinus alfa. Znači da bismo ovo, odnosno ovo, mogli da predstavimo kao sinus od zbira neka dva ugla, potrebno je da dodamo, znači ovom sinusu da se doda kosinus nekog ugla, a ovom kosinusu da se doda sinus istog takvog ugla. Sad, mi ako želimo da dodajemo ovde, da dopišemo neki kosinus kod ovog sinusa, odnosno kod ovog kosinusa drugi sinus, morat ćemo da dopišemo te neke jednake vrednosti da se jednačina ne bi promenila. I onda postavljamo pitanje, s obzirom da mora se doda jedan kosinus, jedan sinus od ugla nekog, postavlja se pitanje, ajmo da izaberemo neki ugao gde će sinus i kosinus od tog ugla koji budemo izabrali biti jednak. I zapravo će se to raditi o uglu 45 stepeni, odnosno pi četvrtina, jer je sinus od pi četvrtina isto što i kosinus od pi četvrtina, a to je koren iz 2 sa 2. Znači mi ćemo da kažemo pomnožiti ovu našu jednačinu sa svaki ovaj element sa recimo koren iz 2 sa 2. Da bismo dobili sinus od pi četvrtine, odnosno kosinus od pi četvrtine, naravno to pi četvrtine će nam biti beta. Dakle, imat ćemo ovde sinus od 3x puta, edo ovo ću pisati u zagradi, puta koren iz 2 sa 2 plus kosinus 3x puta koren iz 2 sa 2 da je jednako minus 1 puta koren iz 2 sa 2. Dobro. Sad ovde imamo sinus od 3x, a rekli smo da nam ovde treba kosinus. Uzet ćemo da je to da je koren iz 2 sa 2 kosinus od pi četvrtina, znači to će biti jednako kosinus od pi četvrtina, plus, a ovde imamo kosinus od 3x, a umesto ovo koren iz 2 sa 2 treba će nam sinus od nekog ugla, to je sinus od pi četvrtina, jer je sinus od pi četvrtina koren iz 2 sa 2, dakle bit će sinus od pi četvrtina da je jednako minus 1 puta koren iz 2 je koren iz 2, a dole prepisujemo dvojku. I sad ovo nam liči na ovo, a želimo da napišemo ovo. Znači nama je ovo 3x nam je alfa, a pi četvrtina nam je beta. Znači bukvalno ovo se svodi adicionim formulama na sinus od alfa plus beta, odnosno sinus 3x plus pi četvrtina, i to treba da bude meni jednako minus koren iz 2 sa 2. Odnosno, samo 3x plus pi četvrtina će biti jednako. Postavljamo pitanje gde je to nama sinus jednak minus koren iz 2 sa 2. Nacrtamo trigonometrijski krug. Ovde su nam tačke koordinatni početak, jedinica, jedinica, minus jedinica, minus jedinica, x osa, y osa, koordinatna sinusa čita na y osi, potrebno je da vidimo gde je to minus koren iz 2 sa 2. Minus koren iz 2 sa 2 je približno oko minus 0,7, naprimer, ajde. Nije baš, ali možemo da prepoznači. Minus 0,7 je negde između 0 i 1, malo više ka ovoj minus jedinici, znači možda tu negde, da kažemo da je tu minus koren iz 2 sa 2, pošto sinus čitamo na y osi i sad ovako ćemo da paralelno u odnosu na x osu da
konstruišemo jednu duž i da gledamo gde je presečen ovaj naš krug. Ovaj naš krug je presečen u... Ovo nam je pi četvrtina, još jedno pi četvrtina. Znači 1, 2, 3, 4, 5. 5 pi četvrtina će ovaj ugao biti. Ovo novo je 6 pi četvrtina i ovo je 7 pi četvrtina. Znači sve na četvrtine je izdeljeno. Znači prvo rešenje nam je pi četvrtine plus, ali možemo da dodamo ili oduzmemo beskonačno mnogo punih krugova, pa ćemo dodavati, dakle, plus 2k pi u prvom slučaju, ili da je 3x plus pi četvrtina jednako. U ovom drugom slučaju smo dobili ugao od 7 pi četvrtine plus, isto možemo da dodamo ili da oduzmemo beskonačno mnogo krugova, ali stavit ćemo neko drugo slovo, znači bit će plus 2n pi, pri čemu su k i n iz skupa celih brojeva. I sad samo rešavamo ovo na niže, znači 3x će biti jednako, želimo ovo plus pi četvrtina da prebacimo sa desne strane, znači to će biti jednako 5 pi četvrtina plus 2k pi minus pi četvrtina. Odnosno 3x je jednako 5 pi četvrtina minus pi četvrtina, to je 4 pi četvrtine, plus 2k pi. Ovde možemo skratimo četvorku i četvorku i ostaće nam da je 3x jednako pi plus 2k pi, ali dobili smo čemu jednako 3x, a nas zanima čemu jednako x. Znači podelit ćemo sve sa trojkom ili množiti sa jednom trećinom, kako god. Dobit ćemo da x jednako pi trećine plus 2k pi trećine. To je prvi oblik rešenja. A drugi oblik rešenja je ovaj ovde. Opet ovo plus pi četvrtina prebacujemo sa desne strane, postaće minus pi četvrtina. Dakle, 3x jednako 7 pi četvrtina plus 2n pi minus pi četvrtina. 3x jednako 7 pi četvrtina minus pi četvrtina, to je 6 pi četvrtina plus 2n pi. 3x jednako, skratimo šesticu i četvorku sa 2 ovde, 2 ovde, 3. To bit će 3 pi polovine plus 2n pi. Opet delimo sa trojkom da bismo ovde s leve strane dobili x i dobijemo da x jednako 3 pi kroz 2 puta 3 plus 2n pi kroz 3. Ovo možemo trojko i trojko skratimo, gore 1, dole 1 ostaje, znači x jednako pi pola plus 2n pi trećine. I to je, da kažemo, drugi deo rešenja našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!